ajde. Što me diraš? Nije, ne diram te, kažem ajde. Izvoli. Ne umem ko ti. Neko je napisao da smo mi kao iz grada Borbenije. To je kao Marija Borbenija, ja baš mislim da su ljudi iz unutrašnjosti Borbeniji nego ja mi iz grada. Pa i ja sam, mislim, ja sam iz provincije. Izvoli. Što? Samo se čuje. Ja. Ne umem majke mi, ne znam. Zdravo i dobrodošli na naš kanal Marija Kristina Trudnoće je dar, ili možda više voliš MKTJD. Ili Marija Kristina je dar. Danas imamo jednu mameću temu. Mameću, pošto ste svi tražili. Ako ste se umorile od ovih devojačkih. I evo jedna mameća. Ispunjavamo želje, dragi naše, slobodno pišite i predlažite i dalje, a nekoliko vas je pisalo i pitalo kako su tekli naši pregledi u trudnoći i kako smo se uopšte odlučile za lekara. Pa ćemo danas pričati o tome. Da, ali zamolili ste nas da pričamo i onim babskim, kako se određuje pol. Pa ovaj, mislim da obe, ja mislim najviše su na meni pokušavali to na televiziji, seća se ove naše šminkerke, pa ćemo pričati o tome, svi su omašili. Gde si se uhvatila, ajde, gde si, za nos, ne znam. Ne znam se za nos uhvatila. Yes. A nos je muško. Da. Nešto su mi šećerili glavu ili da, solili. Da, solili. Solili, nešto su mi radili po glavi. I ja sam se valjda uhvatila za bradu, pa ne ili za nos. Ne mogu da se ne znamo šta je, ne znam šta je za bradu, ne znam šta je, da, ne znam šta je za bradu, ne znam šta je za nos, bila je puna šminkernica, oni su to uradili da ja ne vidim, bila sam ne znam koji mjesec i ja sam kao uradila nešto da je muško. Ali ja sam znala, rekla sam odmah da je žensko, znala sam i mama rekla da prosto će mi telo nabubriti, kao i njoj, pošto smo iste genetike, jel, tako se i desilo. A kad smo kod toga, ako si lepa, nosiš muško, ako si ružna, žensko ti uzme lepotu, pa je žensko. Pa ti svaki put su mi rekli muško. Ali čekaj, na primjer, evo njoj sa đurom, tebi s đurom su otekla usta, bila jako. Jesu, ali sa rosom još više. S rosom još više, a vidiš kao kad nosiš muško, onda ti ne oteknu usta. A sa rosom, sa đurom je bila fenomenalna kosa, se sećaš? A posle sa rosom i sa nevom nije, opadala je. A sa đurom sam imala ljudi grivu do pola leđa i dok sam dojila, neverovatno. I to je neverovatno kad pogledate ovu moju kosicu. Da, isto je bilo kao, ako nosiš visoko je onda muško, ako je nekako špica, ako ste kao okrugla. A meni su svi bili visoko. I meni su svi bili visoko, ali sam ja bila baš svinja. To znači da nosim još žensko. Ovi, tako da, u principu ja ne verujem u to, jer je sve išlo na to da ja nosim muško, ali je bilo žensko. Pišite nam je li vama neko pogodio? Jesu tebi nešto radili? Pa ne znam, ja samo su mi pričali to za ako si lepa nosiš muško, ako si ružna nosiš žensko. Još mi je neko na TV, osjećaš se nešto radio sa rukom, narukvicom, nešto, isto je kao... A to ako se uplaši trudnica, pa gde se uhvati, tu će beba imati beleg? Nije ako se uplaši, nego ako nešto ukrade. Meni mama rekla da je to probala i da je nešto ukrala u Stoteksu u Novom Sadu. I da se da je izašla i da se uhvatila da proba, govorili su ti ostaje belega ako trudnica ukrade. I uhvatilo se ovdje i ja stvarno ovdje imam fleke. Sad, a ja mama to... uplašiš trudnicu? Ja ne znam, sad ako je to, ako su te fleke od toga ili možda od sunca, stvarno ne znam, nisu. Ili je ujed rode i da... Rodin ugriz, moji svi imaju rodin ugriz. I moja ima ovdje. Kad to prođe, jel zna neko? Ne. Moja ima evo ovdje ovako, ali mislim njoj sve sreće ovdje pa se ne vidi. Pa kosa od devojčici ne vidi se, tako da... Eto, to su te babske, mi ne verujemo jer kažem vam sve je išlo na to... Nisu pogodili. Da je Tara... Tarke. Da je Tara Rogan u stvari. Kako si izabrala? Kako sam, pa evo... E da, zašto mi ne idemo u državnu? Mislim, ja nisam ni razmišljala, a ti? Pa evo, zato što sam imala, ja stvarno moram reći, nisam snob, ovoga puta ću citirati jednu koleginicu. Nisam snob, ali mislim da ukoliko možete sebi da priuštite, treba da idete na privatan pregled, jer to je meni jednomesečno bilo povezivanje sa bebom. Dva puta sam otišla u dom zdravlja, ono što se sećam, po papire. Prvi put sam čekala 4 sata i ako sam bila druga na redu, bila sam pregladna i došlo mi je da ubijem nekog jer sam bila 6. mjesec. A drugi put me lekarka, iako sam bila 9. mjesec, to je bilo drugo jutro noći, da odem po papire, izbacila me napolje. Dakle, toliko.
toliko o tome. Možda neko ima dobre, neke svoje izabrane lekare s kojima ima okej odnos i sve to. Ja sam smatrala... Pa da, on je pedijatar i mi idemo u državnu kod pedijatra. Što se tiče održavanja trudnoće, želim da dođem jednom mesečno na pregled i da mi se neko posveti. Želim da me pita kako sam, želim da na tenane vidim ultrazvuk ili 4D, želim da, da mi se prosto neko posveti. Ja sam imala super lekarku u sve tri trudnoće i zaista su ti pregledi trajali beskonačno. Uđemo i ona onda gleda prvo ultrazvuk da vidi da li je s bebom u redu, sve ono što već treba da pogleda. Onda uđu ovi ostali, zavisi koliko ih ima u kojoj trudnoći. Jesi sve vrijeme išla kod jedne iste doktorke? Pa jesam. Ja sam sve tri trudnoće održavala kod te iste doktorke i meni je bilo, ja ne znam kad odem kod njega da odem u spa centar. Moji pregledi su izgledali ovako. Ja uđem sama, ona onda gleda već bebi srce, organe, butnu kost, znam da je stalno merila butnu kost. E onda kada ona sve pogleda to što je značajno, onda uđu ostali, moja ciganija, da ne kažem moja rulja. Onda svi gledaju bebu. I Milan i u ovoj posljednjoj trudnoći njih dvoje. E onda svi izađu, onda ja imam razgovor sa doktorkom, ono, merim težinu, koliko sam se ugojila, šta jedem, šta ne jedem, šta bi moglo da mi prija, da li mi je muka, šta da koristim, znaš, ono, već folna kiselina, vitamini, da li mi je muka od vitamina. I prosto meni izuzetno prija taj neki ljudski odnos i stav lekara da mi trudnice, kad smo trudnice, ne sad, nismo bolesne, nego prosto ako je sve u redu da treba da se ponašamo normalno i da živimo normalan život. To je meni ono, te neke, to su neki ključni momenti kako ja biram svog lekara. Znači, pored toga što je stručnjak, da ima taj neki emotivan, ljudski odnos, da kažem, i to da prosto mi ne kaže ne možeš ovo, ne možeš ovo, ne možeš, znaš. Mislim da si ti sličnog stava. Pa ne znam, ja sad razmišljam zašto ne idem kod državnog lekara. Nekako kad su se pojavili privatni ginekolozi, to je bilo pre i hahaj koliko godina, nas je mama odmah kao idite kao kod privatnih, nemojte da čekate i to. Ja sam bila na faksu, imali smo neko sistematski, bila sam jednom na pregledu. Ja nemam, moram priznati, nemam loše iskustvo sa državnim ustanovama, ali znam samo da je ovo brži i lakši put. I a nema loše iskustvo inače nego samo u trudnoći. Bilo je dana da nemam za ginekologa, ali da moram da skupim pa da platim. Mislim, prije kad sam bila u Novom Sadu i živjela sama, ali prosto naučene smo ono da idemo na svakih 6 mjeseci ovaj, na sve to dobijemo, što je sad apsolutno nebitno. Sad se sećam da me bolao džep. Bio mi je udarac po džepu, ali sam išla kod doktora Todorovića. A kad sam došla ovdje u Beograd, nisam imala ginekologa i to sam pričala, onda mi je... Ja sam ti htjela da... Ti nisam ovdje ginekologa pre trudnoće, ne, ja sam da? Išla... Ne, da, ja sam išla za Beograd, za Novi Sad, ali onda mi je bilo postao nonsens da idem da se pregledam u Novom Sadu i preporučili su mi Zečeviće posle one epizode u Medigrupu gde sam čekala... Čuvene epizode! Kad sam htjela budem snob i poradim se u privatnoj klinici, to jest ne ni ja, nego mama bila sva preplašena sad, pa kao, ono, mama nekad misli da ono, ako se plati da će meni najbolje da se... Da, strava. Ali sam se ipak, iako sam, ja sam bila na ovim običnim pregledima kod Zečevića, onda sam nazvala Zečevića, Zečević me primio isti dan, kad su me ovi iz Medigrupa, zvali su se izvine, ali... Džaba, ali daj ti neke emotivne momente, ajde, na primjer pol deteta. E, to sam htjela, to ćemo pustiti ovdje video, sad ne znam da ću ovdje da presečem sada. Pa, nisam plakala, ja sam htjela sina, moram da vam priznam. Baš sam htjela sina. Neću sada da se vadim kako je sad volim najviše na svetu. Pa voliš ja i dalje, i dalje želim sina. Nekako bih volela... A nemoj me to pitati, znaš koliko, kakvom sam stanju trenutno i da... Moram da te malo drmam. Lepo, horoskop kaže da ide moja Emerald Year, šta god to značilo, tako da... Pa će se sin zvati Emerald. Emerald, ne znači se Rogan. I je, Bog ne da, zato što hoće da se zove Rogan. Šalimo se malo. Imam snimak gde su svi razočarani, sve moje sestre, zato što je čerka, to je moja rulja, je bila sa mnom. I Zečević nije imao taj 4D, ja sam vam pričala, njemu se to pokvarilo.
Čekaj, ti nisi radila 4D? Ja nisam radila 4D, njima se pokvario taj, uopšte nije ovo sad antireklama za Alfa Mediku, Zečić je super cool. U stvari svako treba izabere doktora kakav mu odgovara, meni je Zečić super ultra cool. Mislim da bi mi on neku užasnu vest saopštio, ono, kao, ono, ne znam, ne volim kad i pričam to super ultra cool, jako me to nervira, kao neku najnormalniju stvar koja se da rešiti. Zato meni on odgovara, ne znam kako, ti si osjećajnija. Ja ne znam, osjećajni sam ja, ali drugih smo prirode, pa tebi verovatno prije da se neko tobom... Da mi se posveti, da. Ali Zečević je cool, upoznala sam ga i potpuno cool i potpuno inspirativan čovek. Ovako urban lik. Yes. Ali meni je moja doktorka onako baš osjećajnija i to je ono što je meni, ona mene zove Marijice. Mislim, Naška! Mene ne zove Tinice, ali... Ali znaš šta sam htjela ti kažem, u prvoj trudnoći meni je taj 4D, ja sam bila u fazonu, ja ima da ga uradim. Znate da na pregledu 4D može bolje da se vidi nego na ultrazvuku, ako ne daj Bože postoji neki problem. Ali ono što je mnogo popularnije, moram da kažem, jeste da se vidi kako beba izgleda. Ja sam toliko želela taj 4D, u prvoj trudnoći moja doktorka nije imala taj aparat. I ja sam otišla kod druge doktorke koju mi ona preporučila, znači ti ništa nije strašno ako tvoj doktor nema da odeš negde drugde. I on nije hteo da se slika prvi put, znači sve je bilo u redu, ali ovako se nabio u matericu i nije hteo da se slika. I doktorka nam nije naplatila, rekla je uradit ću još jednom i sledeći put možda će pustiti, možda ne ova. Pa pustit ću, dala sam i da bi pustila. Ja ga još slikam kad se rodio, a on isto ovako, jao, koliko je bio sladak, ljudi. Sina, ja ovako na koga liči, počinjem da plačem, to je meni bilo... Ne znam, je toliko lep da ne znam na koga liči. A Rosa je, na primjer, htela da se slika i njenu sličicu imam ovako, kako spava ovako. A si našla Rosinu da pustim? Jesam, imam i Rosinu, imam i Nevinu, sve ću ti dati. Sve si radila 4D? Ali nemam, sve sam radila 4D, ljudi, meni je to se radi oko 28. nedelje i meni je to, ja, evo sad se ježem, kad ih vidiš kakvi su, a kad smo Nevi radili 4D, tad je moja doktorka imala, Đure je rekao, vidi blatnjava beba. Evo, znaš šta mi je najgore, da se ne uplaše žene kad idu na 4D? Sad ja pričam o tim starim aparatima, ima tih mnogo novih, a ja sam, eto, već je prošlo kako mi gasi tehnologija. Ajde, završi prvi. Čekaj, ti kažem, znaš onako kad ti se razlije beba na 4D, pa i ovako, za Đuru, kad bi ono, kako je ružan, što mu je nos ovako krgavi, doktorka, pa nije, to se razlila slika, ali to je bilo tad, ljudi, pre 6 godina sad, imaju te, kao naprednije, vidiš bebu odmah, kod je... Mi smo se kanili da odemo da uradimo taj 4D. A to je must have, ti moraš sljedeći put to da uradiš. Ali ona se nešto bila tako namestila, ja imam sve njene te, ja sam uramila čak taj jedan 3D ultrazvuk, zato što me Nikola zezo, ja stalno pućim u to kompleksa bez usta, čak i da mi je ostao taj kompleks i kad sam uradila usta. I onda je ona nekako iz profila, ima vilicu izbačenu koju ja je ovako, i ta je, i ista, mislim, takva je sad iz profila ovaj, tako da ovaj, meni je taj 3D negde nagovestio kakva ona može biti, ali kanili smo se, kažem, da odemo na taj 4D, nije bio kod Zečevića, mi smo bili ono, ja, da li da zakažemo, da li ne zakažemo. Teško da zakažeš negde drugde, stvarno kad ti... Znate zašto, meni, ja sam uradila nifti, to znate, i meni je taj nifti rekao da je sve okej, ja mislim da taj 4D treba da se uradi. To je, sa 4D on gleda ekspertski, se radi ekspertski sa 4D ili 4D samo da se vidi da li ono ima sve... Ekspertski ultrazvuk je sa 4D, ali ti, kažem ti ono što je sada popularno, ako znaš da je sve u redu, da vidiš kako ti bebe izgleda. Naravno, ja nisam razmišljala, znala sam nekako... U stvari to bi samo trebalo, da izvinjam se, pričamo isto vrijeme, to bi samo trebalo, taj 4D, nije samo slika u pitanju, nego vam on pokaže fizičke, da li je ono fizički s bebom sve u redu, nije samo to. I mnoge neke druge stvari, bolje nego ultrazvuk, roditelji želeli da vidimo kako beba izgleda, pa smo videli. Pa mi nismo, kažem, već uradili nifti, pa nam je vjerojatno bilo ono, ko će sad da ide i sad na 4D. Ko će sad na 4D? Da, onako debela još na 4D i to nije kod, kao bilo kod mog lekara, ali sljedeći put ćemo raditi, pa ćemo uramiti, ovako imamo ultrazvuk. Ultrazvuk 3D. Da li ste tebi, muško ili žensko? A vi?
tata bude sve. Ja bi muško. Ja bi žensko. Ja sam baba. Ja bi žensko. Ja. Samo ja bi žensko. Prikrivujem. Evo vidite ovde. Butina jedna, butina druga. Dobro. Vidite butina. Vidite kako nogice. Da. E vidite druga butina ovde. I evo vidite ovde kad sad zaustavim ovde. Ovo su ovde... Jedna velika usna, druga velika usna, to je jedna devojčica. Yes! Ženski. Yes! Zato što sam ja tako htela. Čudičarka, pa mi je žena, mi je žena. Biće drugi, pa ima još vremena. Jej! Primer, meni je Rosa, meni je Neva bila ista Rosa. Znači ti da vidiš njih dve iste ovako, pa oni su, iste ljudi. Da se ne lažemo, oni su svi isti i svi liče na Mariju. E sad, a Neva je bila... Da se lažemo, odmah se vidi Neva, na Neva je bila crna i tata je mislio, pretpostavljam, da liči na njega. A ja sam jutros došla, žena skroz plavao. Žena, beba! Beba, a nije više beba. Mislim, žena priča, čoveče, šta, kako je to beba? Priča. Evo, znaš što bi je rekla doktorka, isto je tražila dugo položaj, onda je kad se okrenula Neva, kaže, još to ova beba voli da se slika, ja sam u šoku. I znaš kako si u onom jednom videu pogrešila, rekla si da imam petoro dece? Jo, jes. Hoćeš se izviniti javno? A zašto da se izvinim, samo sam, pričali smo s Marijom kako imam intuiciju. E, vidi, i pet puta da ostanem trudna, pet puta bi radila 40 istim uzbuđenjem. Čovječ, ja mislim da je srpska crkva uz tebe, ti si najbolji promoter, ono, no abortus. Ovo je samo šala. Šalimo se, mi se volimo, Kristina mene ne vređa. Ne, uopšte ne mislim za to, nego zbog abortusa, svako ima pravo da radi svojim telom šta god hoće, a crkva nek radi svoje. Si se prekrstila lato! Dobro, Kris, ajde, ceptiš sve vreme izvoli. Ne ceptim, ajde. Šta ide? Pa ne, ajde, gde smo stale? Gde smo stale? Stale smo tu, rekli sam ti pet puta da ostane trudna, pet puta bi išla na 4D sa istim uzbuđenjem, jer ono, kao želim da vidim kako mi tete izgleda, ima pućane usta ili ne. Pućene usta. Pućene usta. Vi znate se, ja mnogo uzbudim kad imamo nešto divno da vam poklonimo. Možda diše ljudi. ja mnogo volim da poklanjam i mnogo volim da poklanjam velike stvari. Fancy poklone. Nije fancy, nego lepe. Tako ja njoj nekad kad nemam para, kažem, znaš šta bi ja tebi sve kupila? E tako, sada za nekog od vas, pošto ovo je skroz privatna stvar, moj drug, to je njegova mama je čuvena doktorka Irena Jurišić, radila je dugi niz godina na Višegradskoj, se tako kaže. GAK Višegradska. Već idem, pretpostavljam da je znate i ona ima privatnu ordinaciju. Najlepša doktorka u Beogradu. Da, to je bila sledeća rečenica. Mnogo je lepa, što sad nije tema. I oni u ordinaciji imaju taj najnoviji 4D ultrazvuk, jes tako kažem. Da, možeš misliti kad se pre 5 godina... 10, znači vidi se beba... Znači, možeš misliti ako se razlivalo pre 5 godina kako sad slika bebe izgleda. Mislim, neću da zatrudnim da vidim, neću, neko je vas to treba. Ovo je dobro, za ovo peto će biti onda neka nova generacija. Tako da smo Stefanja i ordinacija 4D odlučili da jednoj od vas poklonimo, eto, taj čuveni 4D. Pošto si me prekinula, da, ostavite nam komentare ovde, nemamo nikakav uslov za to. Jedino ono što bi vama trebalo da bude uslov jeste da ste iz Beograda ili iz okoline Beograda, jer u 6-7 mesecu da putujete sad negde za 4D, mislim da je nonsens. I da ste trudni. Da, morate da budete trudni. Tako da, eto, pišite nam dole ispod sa naznakom za to koji ste mesec. Evo, napišite nam koji ste mesec, mesec nije uslov. Može da se radi i u 7. i u 8. i u 9. taj 4D, ja mislim, i u 6. Tako da, ako ste drugi mesec trudnoće, sačekat ćemo, nagrada će vas sačekati za koji mesec. Eto, tako da je to, da je uslov da ste trudni, pa vi samo pored imena i prezimena napišite ovdje ili na Instagramu ili na Facebooku
koji ste mjesec. Izvini, ali, ovo meni najljepši pokon. Ali mjesec, da. Ali mjesec nije uslov. Samo je uslov da, eto, imate malu bebu u stomaku. Dakle, da ponovim još jednom, pišite dole u komentarima ime i prezime. I da, i ja dočekamo da neko od vas to uradi, pa da mi vidimo, pošto trenutno nismo trudne, možda. Da, i taj, htjela sam vam kažem, to je najnovija generacija, jedini je u Beogradu, zato smo i rešili da usrećemo nekoga od vas, a i taj ultrazvuk radi, ima i druge sonde, možda se radi bilo šta, tako da ćemo, Marija i ja otići na ovaj redovan pregled grudi uskoro. Kad ste se vi poslije pregledali? Meni isteklo pre 2 mjeseca trebalo da odem, a nisam, tako da evo ići ću kod Stefana ordinaciju, tako da se radujem, nadam se da i vi vodite računa. Jel, moramo da vodimo računa, ljudi. O, malo, ako mi nađu. Ovo ništa. Biće, ali vi nemate, izađite napad. Ja sam radila ultrazvuk kad sam prestala da dojim i sad je trebalo, pa da, prošlo je godinu dana. Godinu dana nisam bila. Znači, na 6 mjeseci ginekološki pregled, godinu dana. Tako je. Eto, nadam se da ćemo obradovati nekog od vas, nadam se da ćete nam poslati sliku koga god, znači uslov nije... Uslov je da ste samo trudni. Da ste trudni, bilo koji mjesec. I znači, možete da pišete ovde, a isto ovo darivanje ćemo raditi na Instagramu i Facebooku, gde god želite, prijavite se. Nemojte duplo. Nemojte duplo, možete duplo, znate da ja sve tolerišem. Ćao! Ćao!